Pa žurimo koliko je moguće, evo vidite, zaista je velika gužva u gradu, pre svega zbog, čini mi se, pešaka koji jedan po jedan prelaze ulicu i prave velike zastoje i smetaju vozačima. Što se tiče samih radova, danas privodimo kraju asfaltiranje i ove uzvodne strane na velikom, na velikom mostu, koja je finansijski mnogo manja i mnogo zahtevna po radovima koji treba da se rade, ali što se tiče značaja i rasterećenja saobraćaja, veoma, veoma značajna. Evo vidimo šta se danas dešava, moraju ljudi da pređu sa jedne strane na drugu i to je razumljivo i ja stvarno molim za strpljenje i izvinjavam se našim sugrađanima što će danas biti, još danas biti ova velika gužva, već u popodnevnim satima, nadam se negde oko 5 sati da ćemo pustiti ovu uzvodnu stranu i onda više sigurno neće biti ni toliko zagušenja u saobraćaju.